Pozdrav ljudi, vi ste na Potez Gaming, a ja ću vam pokazati jednu novu igricu koja je malo dobra. Evo, ja prvi put sad ulazim u nju. Nemam. Aha, znači treba kupim ovaj auto. Igrao sam ovdje, tako da znam kako čovjek sam cijeli. Znam. Ma da, otkinut ćemo ga upravo. Ja bih rekao da je ovo Golf 5, 6, ne znam se tačno. Ali otkinuli smo ga i to dobro. Da. Ostavio se. Ja nisam koliko je tačno išao na sat. Ali dobro. 10 km na čas. Aha, okej, kapiram. Ovih... Pardon. Smeta mi ovo sad. Okej, samo trenutak da ja ovdje nešto pogledam. Okej, primetio sam je bio pojačan dosta. Tako da ajmo da ga malo naprijedimo. Evo, engine. Onda... Ajmo... Nitro bi valjalo da stavimo. Onda... Ajde, gume. I još jednom. Pa ne, otprilike ja ću mu sve staviti kako sam krenuo. Ja sad ne znam šta je ovo. Ajde dođu. Tunkar. Ovo je, ja mislim, kao neko testiranje ovog auta. Ne, neću još nitro. Ne, sada ću. To je to. Znači, bukvalno se trikam sam protiv sebe. Ne, dobre. Dobre, ja pobjeđujem. To. Okej, ovo je dobro ispalo. Okej. Sad ja najviše volim ovako boju auta. Znači otvoren. Ovaj dodirnemo ovo dugme. To je tastere, tako. I sad... Ne znam, felne, možda ovako nešto. Zeleno neću sigurno. Stavit ću crne. I to dođe 2 ova. Ajde. Prihvatio sam. Okej. Ćao. Sad, ajde još nešto da mu naprijedim. Šta bi mogao? Da bi mogao nitro, ne mogu nitro. Pa neću ni težinu, napredio bi ovo, auspuh valjda. Još može, super, sve što više to bolje. Tako da... Evo, mrzim ove reklame. Ajmo nešto da pobedimo. To jest nekog da pobedimo. Šta ovdje imamo? Quick race... Ima ovdje, ja mislim, šampionat neki. Karijera, to. Sad, uđemo next i ako pobedimo sve ove, dolazimo do njihov kao nekog, boss, njihov šef, i ako njega pobedimo dobijemo njegov auto. Tako da to je ekstra. Opa, odmah to ti nekog gol. Dobre. Ovo je super krenulo, da vidite mapu. Ohoho, ostavili smo ga bogane. Ajde, ajmo ovo nitro. Da još bolje, zeznuo sam se. Dobro, ostavili smo ga. Dobro. Idemo na sljedećeg. Dođi. Da čika bone.
O. Ma. Ćao, druže. Kako je čovjek krenuo? Strašno. U startu. O dobro, mi smo brže. Idemo dalje. I on je prilike. Sad još ubacim u četvrtu nitro. Idemo. Jo, kako sam ga počistio. U stvari nisam, pa tu je negdje. To. Boga mi ovo brzo ide, samo se šepaš motivio. To je auto. Ma kako vibrira. Ja mislim da od ovoga nema ništa, da. Ohoho. Ajde, molim te samo da... stiću. Stiću ga, ne! Što sam morao zeznat? Dobre. Dobre, samo tako. Ajde. Još malo. Još malo. Ajde, u 6 suje. I to je to, pobjeda. Sad. Šta li će biti? Idemo. Ajde, ja loše sam startovao. Ma ne, pobedit će. Ili neće, ne, ipak hoće. Znači nije brži, ima bolji start. Ali dobit ću ga. Dobit ću ga. Mada... A, zašto mi crno sve? Ok, vraćam se kad ovo učita. I evo me nazad nešto je ubagalo. Morat ću još da napredim malo ovaj auto moj. Ok. Može nitro. Ajde. Može malo nitro. I... Ja... Nisam valjda. Da, 2 puta sam napredio. Joj. Stvarno sam budala. Ok, idemo. Možda nas nitro izvuče. A da čisto sumnjam. Idemo, samo mi treba da start. Ja. Znači bolje nisam mogao da starti. Morat ću da mi provodno. Ajde, molim te. To! Pobjeda! Znao sam. Ok, nisam znao, ali dobro, pobedio sam sve. Ok. Novi auto, idemo odmah ovo da mu napredim. I nitro. I sekundu. I evo nas nazad. Sad ću nešto vidim. Ne znam zašto je ovo. Ajde, ovo ću da uzmem. I to je to. Race. Idemo dalje na karijeru. To. Fuck. Ja znam do čega je, samo sekundu. I evo nas na... Ja. I ljudi, vidjeli ste mnogo zaustavljanja snimanja, ali shvatio sam u čemu je bilo. Znači, auto je morao bude drugi level. Vidite ovo. Full engine. Znači, dotjerao sam ga ludački. Nije nešto posebno, ali dobro. Idemo na karijeru. I idemo, ja mislim da je nam bilo Toyota Supra. Ja vidim. Da go dara. Perfekt. Ovakvu trku sam i očekivao.
To je to. Sam ga odro. Ok, 1000 i nešto smo dobili milina. Idemo. Znate šta, džabe ja govorim u ovom klipu jer verovatno sada dok slušate meni kasni zvuk. Verovatno ću ja sad reći pobjeda, pobjedit ću posle 10 minuta. Jebi ga, takav mi program za snimanje. Ko zna kad sam ja prošao ovaj cilj? Ili tek treba ga proći? Ne znam. Znači, dosta kasni zvuk. Možda i ne kasni, možda mi se posrećilo u ovom klipu, pošto je malo duži. Ali verovatno sad kasni zvuk jedno 5 sekundi sigurno. Idemo, blizu je. Mnogo mi je se približio. A vidim već ovdje na mapi kako sam. Možda da osvojim još ovog bossa za ovu epizodu, pa ću nastaviti u sljedeću ako bude bilo dosta pregleda i lajkova. Ne, zašto je zabagao? Pobjedam. Idemo. Ova trka odlučuje. Idemo. Čoveče, ali ovaj normalan. Kako startuje? Sad ću da te pokinem. Ili ipak neću. Da, odrome. Znate šta, sad ću da pauziram i da malo da nabuđim auto. Evo nas na buđenju auta. I šta nam... Evo ovo mi izgleda kao... Nitro. Možda gumi dobar start. Ovo šta je, jedno ću stavim. Ajde, stavim. Tako i... Ajde, stavim. Sada bukvalno zver. Evo ne ću moći. Malo sam preterao. Skoro treći moće se... Ajde ovo da pokušam da dobijem. Mašina. Ne može ti ništa, ajde. To je to. Ajde, molim te. Možeš, dobre. Eto, vidjeli ste. Kako je ovo bilo neizvjesno. Ali, pobjeda. I sada imamo ovu lepoticu. Sad ja sam oko preradio, znači uzmem i prodam bukvalno ovaj auto i ostavim ovaj. Idemo. Ok, malo sam ga buđno. Tako da... To je bilo to što se tiče ove epizode. Ako vam se svidjela, ostavite like, share, subscribe. A mi se čujemo u sljedećoj epizodi. Ćao!